unapređenje preduzetništva i mogućnosti za zapošljavanje u prekograničnom regionu kroz poljoprivrednu praksu zasnovanu na inovacijama Grino 2. Naziv je konferencije koja je održana na Institutu za ratarstvo i povrtarstvo na Rimskim Šančevima. Projekat ima za cilj da poboljša inovativni pristup u poljoprivredi kako bi se pomoglo nezaposlenima koji egzistiraju od okućnica, a žive u seoskim naseljima u prekograničnom području. Evo danas imamo priliku otvarajuću konferenciju kada je u pitanju projekata Grino 2, projekat čija je vrednost nešto više od 200.000 eura. Prokijski sekretarijat za poljoprivredu je partner na ovom projektu, zajedno i sa Fondom Evropski poslovi i naravno Institut za ratarstvo i povrtarstvo je nosilac projekta i takođe naši partneri iz Mađarske. Zapravo ovaj projekat će omogućiti zapošljavanje onih grupa koje u ovom trenutku započinju svoju delatnost, takođe i teže zapošljive grupacije i naravno odnosi se celokupan projekat na lekovito i aromatično bilje, gde je cilj projekta da se kroz dodatne obuke i sticanje novog znanja dobiju proizvodi sa dodatnom vrednošću, čija je cena na tržištu značajno